drago što smo danas ovde i što je ovo druga po veličini deponija u Srbiji. Ovo je samo prva faza. Posebno mi je drago što smo, rekla bih, iskoristili ne samo finansijska sredstva, nego i iskustva koje nam je Evropska unija, odnosno Evropska komisija u ovom poslu omogućila. Očekujem da ćemo drugu fazu svakako raditi. Ono što jeste važno za Srbiju, Srbije ima ogromnih problema sa deponijama koje postoje i sa divljim deponijama i to jeste jedan od prioriteta u zaštiti životne sredine. Još važnija stvar jeste da postoji mnogo bolja veza između lokalne samouprave i republičke vlasti i svih nas koji učestvujemo u projektu. Stoga, naravno, čestitam još jedan predsednik opštine koji se zdušno potrudio da ova deponija počne da funkcioniše, a ja se iskreno nadam da u narednom periodu će biti još više uređenih deponija u Srbiji, a da nećemo pored puta viđati divlje deponije.